Bio sam na vezi sa našim čovekom iz play-outa, iz obezbeđenja. Nažalost, tu je zakazalo i obezbeđenje, ne naše, znači, nego firma koja obezbeđuje hype, njihov čovek je zakazao, što je u tom trenutku čitao novine. Sa druge strane, drago mi je, možda ne ide što je to tako, jer ne znam ja u tom trenutku da li bi potegao pištolj, da li bi potegao nož na čoveka, tako dalje i tako dalje, ali generalno su oni zakazali profesionalno, jer nije smelo to da se desi. Neću da kažem ime firme da im ne bi ugrožavao posao. Oni su zakazali u tom smislu što nisu, da je neko viknuo, uperio ovo, šta radiš, to i tako dalje, to je druga stvar.